Dobar dan, ja sam Gorislav Papić. Današnji Oko magazin posvećujemo najvećoj filmskoj zvezdi sa ovih prostora, Velimiru Bati Živojinoviću. Za 83 godine imao je više od 300 uloga na filmu, pozorištu i televiziji. Ovo su neke od njih. Thank you.
Šta je, Đuka? Kakva je to gužva? Vlado, diži most! Koliko ti treba da srušiš most? 2 minuta. Diži ga odmah u vazduh. Inženjerci, za mnom! Ali zašto, pobogu, brate, zašto? Da smo zato prešli 300 kilometara i vukli ranjenike, da bismo ga sada porušili? Zašto da ga služi? Odgovori mi! Zato što moramo da se vratimo natrag na sever. Bolnica u Ščitu je ugrožena, Nemci na nju navaljuju. Pa oto do Doni planine nadiru četnici. Hoće da nam udare s leđa, moramo srušiti most. Ivane, to je Tito naredio. Izdrži dok ne dođu druge brigade. Idi! Brigada, pokret! Svi na zemljeni! Ajde, drugovi, idemo na sjever! Dragi gledalci, izvinite, molio se što ne upravo podržite. Sram vas bilo rimski, pa pred ovolikim svetom ovdje. Šta će da mislio gospodin vas na selu? Da se ovaj gnjavator nije pojavio, ona! Sada je vaći zemovi bili puni! Svakom postatka. Još ćeš ti videti tvoje kinezice. Još ćeš loviti morske pase. A ja ću sve da ostavim. I knjige. Da ćemo nas dvojice kao dve lutalice. Da lunjamo po svetu. Od luke do luke. Od krčme do krčme. Od kažina do kažine. Nije to za te, prijatelju. Za te su libri. A najprije ćemo mjesec dana da se zatvorimo kod tebe u konobu. Pa ćemo da pijemo i da pevamo. Jedan mali brodić, jedan mali brodić, posrid je kanal. Reci, Vero, da te Dalmatinac dostavi. Reci joj, kurba je Dalmatinac, proćun. Pažljivac, ali isto, vi je dobar čovjek. Jesi li spreman kao ni na Bogu na istinu? Jesam. Allah je milostiv. Možda će da ti pomogne. Neće Hamza pomoći Bog kog se nisam odrekao. U Ludobiliću danas prolivaš krv. Ja mojom krvlju upisujem granicu, Hamza. Kakvu granicu? Između mene i tebe. Seci psa. Kapetan Todorović.
Lajko, vodoj peškir. Dakle, tako. Kuća gori, temelji se ljuljaju, sve se ruši, a gospoda krenula na piknik. Gospodin ministar sa svojom svitom. Pa kako to govorite sa jednim ministrom srpske vlade, gospodine Poručiće? Uostalom, ja sam na službenom putovanju. Bio sam na sastanku sa članovima nacionalnog komiteta. Gospodine kapetane, pokažite mu našu propusnicu. Ma to me uopšte ne zanima. Radojko. Gospodine Poručiće, zbog ovakvog vašeg ponašanja ja ću se žaliti vašoj komandi. Znajte, gospodine Poručiće. Ti to me baš zabole. Nego, šta radi ova lepotica ovdje? Da nije možda i ona službena? Ona je moja sekretarica. Ma nemojte. Odlično. Baš mi treba sekretarica i to odmah. To ne dolazi u obzir, Poručiće. Ja odgovaram za bezbednost. Ti napuderi se ni da ćutiš. A znate zašto mi treba sekretarica? Ne znam. Da joj izdiktiram svoj politički testament. To bi mogli vi da uradite, gospodine ministre. Tako je vreme došlo. Žao mi je, Poručiće, ali to zaista ne dolazi u obzir. Rekao sam ti, Ofističiću, da začepiš. Ne izazivaj me. Mene ovdje jedu vaške, spavam u blatu, krvavim gaće 4 godine. Dok ti šetaš frajele od Terazija, dok ne izbihajle ulice. Glancaš te tvoje lakovane čizme. Nego da se mi, gospodine ministre, lepo dogovorimo. Vi meni ostavite sekretaricu, a vi drum. Ja bih ako može da razgovaram s nekim starijim od vas. Ne može. A zašto? Na vašu žalost, nema nikoga. Ovdje smo samo ja i ova šaka, ovi vuci, batina ovdje. Mala operativna jedinica. Sve sam odlučujem. Mogu da vas postreljam i nikom ništa.
Gdje ti je tetka? U Bosanskoj Krupi. Odlično. Ne volim da mi se tetke muvaju ovdje po stanu dok radim. Studiraš? Ne. Odlično. Ne volim devojke koje studiraju. Kada ćete? Izistinski, bez foliranja. Kada ćete 2 sata u cuhu? Ma kak? Kada ćete celu noć? Dok ti ne dođe tetka iz Bosanske Krupe. Važi? Dobro. Znači, nema frke. Imaš cigaru? Tako. A sad ću da te karam. Skidaj se. Tu monstru, pa izvolite provjeriti. Šta mrsiš ti ovdje? Ne mrsim ništa, došao sam da... Šta znaš? Ma on je Ćale došao kod mene. Došao je tu gura na neki fakultet, jeli? Ma jok. Šta jok? Ne može se folirati ovdje, od toga nema ništa, znate. Ovo je gosin Žika Kašiće iz Malog mokrog luga. I hoće da napravi za sebe jedan lep mauzolej, jel' tako? Tako je. Sine, idi uzmi katalog i odvedi gosin Žiku, neka pogleda tamo i neka to odabere. Ajde. Pauza za užinu! Ti da mi se čistiš odavde. Ti više nisam vidio ovde. Što, gospod Macola, pa došao sam da vidim školskog druga. Koje bre škole, koji drugovi? On je te škole odavno završio. E, vidim, vidim. I to je sramota, mogu da vam kažem. Koje? Pa to da najbolji matematičar naše generacije tuca kamen. A šta bi trebao tuca? E, znate, vi jeste svesni da vaš sin može da bude drugi Tesla. Šta će nam drugi test? Mi ni onog prvog nismo iskoristili. Evo, meni stoje mašina ovdje 3,5 sata. Nema struje. Pa šta i da dođe Tesla, ne može da pomogne ništa. Mi smo sinoće sve izmislili, a nam ništa ne funkcioniše. Tačno. A zašto je to tako? Zato što upropašavamo mlade talente. Pa kako vi mislite da se izvučete iz ove krize sa takvom kadrovskom politikom, a? Ja iz krize? Da, da, da. Kad nam najbolji tuca kamena, najgori ide dalje. Pa šta bi ti? Kako šta bi... Evo ja recimo, ja sam bio najgori u našoj generaciji. To znamo. E, ja sad ću da studiram filozofski fakultet. Da. Ala ti mene! Bravo! Samo ti filozofiraj, ali da znaš da kod mene krize nema. Sve je prodato, ide kao alva. Pošteno ste zaradili. Izvolite vaš deo. Hvala. Još štima? Kako ne bi štimalo. Izvoli. Tvoj deo, imate tu i dinare i marke. Lepa parica, to volim. To se zove posao. Mašala, šefe, mašala. E, jednog lepog dana, kad budemo skupili dovoljno para, sve to pretvorimo u zlato i pravac Casablanca. A gdje je to? U Švajcarskoj. Živadine. Ko obratite, molim. Tišina! Upišak se, čoveče. Pišaju gaće. Nemoj da se ponižavaš pred izdajnikom. Zna se ko je od nas dvojice izdajnik. Da nisam možda ja. Ja koji sam oslobodio varoš. Iz pepele izvuko. Ja koji sam prvi ujahao na belom konju. E, pa sad si sjahao s tog konja. Uzjahat ću ja opet Živadine Grujiću. Doće naše, onda ću da ti jebem sve po spisku. Žikice. Bliska!
A sad? Sad je još gore. A sad? Sad se ti bi doz ništa ne vidi. Pa stavi naočare. Šta se ti mešaš, sotano? Pa nisi stavila naočare, ženska glava. Šta te se tiče, gledaj svoje posla. Ostoji ću. Ostavi mi ženu na miru. Pa nisam je rekao ništa ružno. Produži. Ješ čuo? Bolje da se ne kačiš. Jevi, šta hoćemo je od tebe? Pa zeza. Kaže da metim naočare. Pa zar ti nemaš naočare? Duže vamo. Od ovog trenutka ste svi na ekskurziji. Sve što radite bili sebe i govorite, to ja moram da znam. Pre ili posle. Koleginice, sad sam se ovog trenutka setio pesme jednog mog kolege iz Banja Luke, koji je napisao pesmu Patnja. Tko nije vodio djecu na Zagrebački velesajam, taj ne zna što je patnja. Ljubica jadna, donese li ono što ti rekoh? Tako, šćeri moja. A sad fino podeli darove našim kumovima, čarape i košulje. A Huseinu i Maramu. Serem ti se u Maramu. Običaj tako zahtijevaju. A ti činiš njom što ti je volja, sinko. Volja mi je ljubicu. Jevo, Maramu i čarape. Pilote, duguješ mi nešto, dao si mi riječ. I održao sam je. Ne zezaj, hoću još danas da vidim Valtera. Onda gledaj Lavčina, vidiš ga. Ja sam